Danas Radio Pirot slavi svoj 37. rođendan. Ulazi u 38. Evo, kolega Pečiću, da kažemo, pre svega, s obzirom da privatizacija nije uspela, da nije bilo zainteresovanih kupaca za radio, osnovno pitanje, da li ste dobili informaciju od Agencije za privatizaciju o konačnom gašenju radija? Ne, Radio Pirot, dobili smo pre par dana informaciju da je konačno proglašena neuspešna privatizacija. I onda što sledi, to je uputstvo za javni poziv za raspisivanje za podelu besplatnih akcija. To je ono što nas tek čeka. Iako se ne varam, tu su rokovi preko 45 dana ukoliko ne bude bilo žalbi, tako da je to sledeća stvar koju javno preduzeće Radio Pirot mora da uradi. Ono što jeste izvesno, da postoje neuspešne privatizacije, Radio Pirot će morati po okončanju cele te procedure da prestane sa emitovanjem programa. U ovom trenutku radio radi normalno, je li tako? Tako, Radio Pirot radi normalno, emituje svoj program na frekvenciji 95.8 i ponaša se kao da je sve normalno. To je u skladu sa zakonom, jer mi kao javno preduzeće ne možemo da donesemo samostalno nijednu odluku. Dakle, to znači da će odluku o tome da li će postojati javno preduzeće Radio Pirot ili će biti likvidirano ili će biti preregistrovano, će doneti odbornici Skupštine opštine Pirot. Kako svu ovu neizvesnost zaposleni u radiju prihvataju i doživljavaju? Pa teško je, definitivno je teško, prvo je teško motivisati ljude da rade, mi nemamo više izvore finansiranja, to je ono što je možda i najvažnije pitanje za egzistenciju svih zaposlenih u Radio Pirotu, jer po zakonu lokalna samouprava više ne sme da finansira javno preduzeće, tačnije svoj mediji od 31. oktobra, tako da smo mi od tada izgubili taj izvor finansiranja. Sve ovo ostalo je sad na neki način krpljenje nekakvih rupa, plaćanje nekih računa, inače za plate do daljnjeg ništa.